Danas smo zakazali konferenciju za medije da razgovaramo samo i isključivo o privrednim merama koje smo do sada doneli, da preveniramo neke svakako negativne efekte koronavirusa koje ćemo sigurno bez sumnje imati za našu ekonomiju i za našu privredu, ili da neke od tih efekata možda odložimo, pa ćemo videti, borimo se zaista iz dana u dan, iz minuta u minut. Ovo su neke prve mere, pa ćemo svakodnevno te mere ili menjati ili donositi nove, upotpunjavati kako bi bili tu na raspolaganju našoj privredi i kako bi efekat po našu ekonomiju i naš BDP rast bio što manje. Nažalost, čini mi se da je zaočekivati da ćemo ga svakako imati. Što se tiče svih ostalih pitanja i svih ostalih tema, pre svega u oblasti zdravstva, vi znate, juče i predsednik Aleksandar Vučić to najavio, da ćemo mi od danas u 18 časova ovde u presali Vlade Republike Srbije imati dnevne preskonferencije gde će sve građane i vas predstavnike medija, lekari, epidemiolozi i predstavnici Ministarstva zdravlja obaveštavati o svim merama. Tako da je izuzetno važno zaista da ćemo biti na raspolaganju 24 časa, 7 dana u nedelji, da odgovaramo na sva pitanja i da dajemo sve informacije. Dakle, ono što je očigledno u ovom trenutku, ako pogledate sve svetske izveštaje, to je da je prema nekim najkonzervativnijim procenama da će pandemija koronavirusa imati uticaj na svetsku ekonomiju u meri da će globalni rast biti smanjen za makar 0,5%. U ovom trenutku, što se tiče Republike Srbije, najugroženiji sektori su turizam, transport i logistika. Što se turizma tiče, mi smo tu reagovali početkom februara već na savetu za BDP i doneli smo odluku da iz tekuće budžetske rezerve izdvojimo dodatna sredstva za dodatnih 60.000 vaučera za naše građane. To je odmah i podeljeno, tako da u 2020. godini za sada imamo podeljenih 160.000 vaučera da ublažimo malo to što nećemo imati jednak priliv stranih gostiju. Dakle, to je mera za sada. Imamo stalne sastanke, pratimo, vidjet ćemo šta bi još dodatno mogli da uradimo. Ja ću lično zajedno sa Privrednom komorom Srbije sutra da imam sastanak sa svim hotelijerima, da vidimo kako stojimo, da vidimo šta su njihovi problemi i da vidimo da te posledice ublažimo, a nada je svakako da će te posledice biti nekoliko nedelja, da će se onda polako sve i oporavljati. Dakle, to je to što se tiče sektora turizma. Što se tiče usporavanja globalnog rasta, svakako je povećanje investicija, kako privatnih, tako i javnih, uvek najbolji lek za usporavanje rasta. Zbog toga smo mi tokom jučerašnjeg dana doneli dve važne odluke. Prvu odluku donela je Narodna banka Srbije i velika zahvalnost Narodnoj banci i guverneru gospođi Tabaković, što je reagovala zaista promptno i odmah nakon sastanka koji smo imali u predsjedništvu sa predsjednikom Republike, nakon preskonferencije jučerašnje smo imali poseban sastanak o privrednim merama. Dakle, i Narodna banka Srbije je juče popodne obavestila sve da su doneli odluku o smanjenju referentne kamatne stope za 0,5% na 1,75% i da su takođe smanjili koridor osnovnih referentnih kamatnih stopa sa 1,25% na 1%. Obzirom na niske inflatorne pritiske, mi očekujemo da će ova mera omogućiti povećanje kreditne i privredne
aktivnosti, svakako u privatnom sektoru. Pratit ćemo dalje sa Narodnom bankom Srbije šta je potrebno uraditi. U stalnom smo kontaktu sa Narodnom bankom. Pratit ćemo i šta rade ostale zemlje na svetu, pa ćemo zaista mere prilagođavati i primenjivati u skladu sa potrebama naše privrede, naše ekonomije. Druga izuzetno važna mera je to što smo juče doneli odluku da uložimo dodatna sredstva u visini od 24 milijarde dinara, što je nešto preko 200 miliona evra, u kapitalne projekte, odnosno infrastrukturu, kako bi stimulisali rast, a istovremeno i ubrzali implementaciju programa Srbija 2025. Ovo će bez sumnje dodatno donekle ublažiti efekte na naš rast i privredu, a odlična stvar je što smo mi poslednjih nekoliko godina radili na tome da imamo povećanu disciplinu, malo više odgovornosti i na republičkom nivou i na lokalu, tako da je dobra stvar što mi već imamo spremne projekte, što već imamo spremnu tehničku dokumentaciju i što u nekim projektima možemo odmah da potpisujemo ugovore i krećemo u izgradnju, a u nekim projektima možemo da krenemo u proces javnih nabavki zato što sada imamo obezbeđena sredstva. Ono što je zaista pozitivno je što svi infrastrukturni projekti u Republici Srbiji u ovom trenutku, bilo mali, bilo veliki, idu dobro, u dinamici su, nemamo kašnjenja, firme rade dobro, radnici su na terenu, tako da očekujemo da će i ovo biti dodatno značajni stimulans. Dakle, sa jedne strane imamo mere Narodne banke Srbije, koje će omogućiti rast kreditne i privredne aktivnosti u privatnom sektoru. Sa druge strane, imamo mere Vlade Republike Srbije, dakle dodatna sredstva od 24 milijarde dinara za kapitalne projekte, što će omogućiti veći rast građevinarstva i investicija u Srbiji, tako da pokrijemo i javni sektor. Jedna dodatna, izuzetno važna mera, posebno za najugroženiji deo stanovništva, što su najstariji sugrađani, odnosno penzioneri, je došla od predsednika Republike Srbije, Aleksandra Vučića. On me kao predsednicu Vlade Republike Srbije juče zamolio da iz budžeta odvojimo dodatna sredstva za dodatnu finansijsku pomoć i podršku penzionerima, kako bi se osjećali sigurno i sa te strane, kako bi bili bezbedni, kako im ništa ne bi dodatno falilo. I mi ćemo u narednih mesec dana obezbediti jednokratnu pomoć, finansijsku podršku svim penzionerima u Republici Srbiji u minimalnom iznosu od 4.000 dinara. Pored ovoga, želim takođe da kažem da potpredsednik vlade, ministar Ljajić, predsednik Privredne komore Srbije Marko Čadež, i Marko će o tome malo danas pričati, da imaju redovne sastanke, dnevne sastanke sa svim trgovinskim lancima u Republici Srbiji, da pratimo situaciju iz sata u sat, kako bi obezbedili da u svakom trenutku ima dovoljno zaliha, tako da zaista nema nikakve potrebe da ljudi panično kupuju, da stvaraju zalihe, situacija je stabilna, svega imamo dovoljno, kako na rafovima i u prodavnicama u ovom trenutku, tako i u njihovim zalihama. Ja sam se jutros konsultovala, imala sastanak i sa ministrom Nedimovićem, dakle što se tiče poljoprivrednih proizvoda, mesa, mlečnih proizvoda, mesnih proizvoda, svega ima dovoljno. Kako u robnim rezervama, tako i kod proizvođača. Jutros smo imali sastanak ja sa mojim timom i Marko Čadež sa kompanijama koje proizvode maske i proizvode dezinfikaciona sredstva, da vidimo kako vlada Republike Srbije može dodatno da ih podrži nekim
kratkoročnim merama, kao što je ubrzana sertifikacija, kao što je povlačenje nekih, odnosno suspenzija nekih pravilnika, recimo o etanolu, u ovom trenutku, kako bi oni mogli da dodatno povećaju svoju proizvodnju, da ta proizvodnja bude efikasnija, da mogu da opskrbe celokupno naše tržište, sve naše domaće potrebe, a nadam se da će uspeti da proizvede nešto i za izvoz, zato što zaista imamo dobre kompanije u tom sektoru, tako da ćemo tu gledati da svakodnevno radimo sa njima. Sve u svemu želim da kažem građanima Republike Srbije da što se tiče naše privrede i naše ekonomije, situacija stabilna, pod kontrolom, da nema razloga za paniku, da mi situaciju bukvalno zaista pratimo iz minuta u minut, imamo stalne sastanke, reagujemo i reagovat ćemo prema potrebi i u pravo vreme ćemo donositi prave mere. Privreda Republike Srbije se u ovom trenutku zaista dobro drži i to je odlična vest i vlada će biti spremna da pomogne kako bi se ovo stanje održalo i kako bi naša privreda i naša ekonomija što manje trpela. Dakle, stabilna situacija, situacija pod kontrolom, nema ljudi razloga za paniku, a vlada je tu i o tome će malo više govoriti i ministar financija i predsednik Privredne komore Srbije. Dakle, važno je da imamo stalne sastanke i da bukvalno radimo. Evo, mi smo imali prve razgovore jutros, već oko 6:30 je mene zanimalo kakva je situacija u prodavnicama. Oko 7 ujutru sa ministrom Nedimovićem, oko 7 ujutru sam se čula i sa predsednikom Vučićem, u jedan popodne ću imati još jedan sastanak sa predsednikom Vučićem, da vidimo ako potrebno još neke dodatne mere. U 6 popodne će građani Republike Srbije imati sve informacije i vi ćete moći da postavljate pitanja našim doktorima. Mislim da će oko podne da i Ministarstvo unutrašnjih poslova objavi tačne mere što se tiče graničnih prelaza i svega ostalog. Dakle, u svakom trenutku sve informacije radimo, spremni smo i u ovom trenutku je sve u redu. Što se tiče mera prema zaposlenima koji moraju da budu u izolaciji, da li je to samo izolacija ili neka vrsta medicinskog karantina, razmišljamo o tome. Mi smo jutros na sastanku dogovorili da će Privredna komora Srbije preko svog infoservisa davati sve takve informacije privredi kako bi oslobodili sve ove druge linije za građane i za zdravstvene informacije. Tokom današnjeg dana ćemo imati tačne pravilnike oko toga kako se sve firme ponašaju u takvim situacijama. Mi smo dobili i dopise od sindikata. Ja sam dogovorila da ukoliko ima potrebe da se nađemo sa sindikatima i reagujemo. U ovom trenutku treba tačno da vidimo kakve su specifične situacije, koji su posebni slučajevi i da napravimo protokol za takve slučajeve. Ali ponovo, samo bez panike i naći ćemo rešenje. Ima različitih industrija, različite industrije, različiti sektori privrede će se različito ponašati zato što imaju različite opcije na raspolaganju. U nekim sektorima privrede potpuno je u redu da ljudi rade i kada su recimo u samoizolaciji, sektor usluga, informacionih tehnologija, pa čak i nekih javnih preduzeća, mogu da rade od kuće. Moderne tehnologije to dozvoljavaju, oni su jednako produktivni. Neki drugi proizvodni sektori će raditi nekako drugačije. Tako da ćemo mi danas, u toku dana, sa Privrednom komorom Srbije napraviti konačne pravilnike za sve sektore i za sve kompanije, onda ćemo sesti sa sindikatima i videti kako zajedno možemo da radimo. Ali je najvažnije u ovom trenutku zaista nema panike i međusobna solidarnost. Dakle, vlada Republike Srbije je tu, ja sam tu, ako treba da imamo sastanke i u 10 uveče, u 11 uveče, u 2 ujutru, zato što je potrebno, zato što nemamo vremena za sve sastanke, ostaću, radit ćemo, sve ćemo rupe pokriti, dakle imat ćemo jasne instrukcije i radit ćemo zajedno na tome. Što se tiče Srbija 2025, dakle Srbija 2025 mi možemo da dostavimo, samo je to spisak projekata koji će se prema prioritetima i prioritetima implementacije, spremnosti tehničke dokumentacije i javnih nabavki menjati. Dakle, zbog toga je samo stvar u tome da li se sad objavljuje ili vam objavljujemo neke stvari koje ćemo se sigurno implementirati.
Što se tiče Italije, dakle, mi u ovom trenutku, ali opet, mi ne možemo, čekamo podatke i ministarstva i Republičkog zavoda za statistiku, nismo videli da je u februaru, da smo imali značajni pad, ali sigurno ćemo imati, dakle, bez sumnje. Ono što je bio najveći problem i što jeste još uvijek problem, to su sirovine koje dolaze iz Italije. Tu su naši proizvođači, naša privreda, koji zaista odajem počast na agilnosti, našli neke alternativne izvore sirovina ili su pre same krize naručili više iz Italije, tako da u ovom trenutku sve što smo pričali do sada sa privredom nisu imali problem, ali očekujem zaista da je to tržište u dogledno vreme kao izvozno tržište za nas, nažalost, u nekim sektorima zatvoreno. Da li ja u ovom trenutku očekujem da nećemo moći da postignemo 4.0, još je rano reći. Ja ću kao predsjednica vlade učiniti sve sa mojim timom i u saradnji, kao što je Siniša rekao, sa svim relevantnim institucijama, i predsjednikom Republike, i Narodnom bankom Srbije, sa Privrednom komorom Srbije, sa svima ostalima da mi postignemo naših 4.0. To će biti jako teško, ja od toga ne odustajem. Dakle, i dalje se nadam da ćemo mi moći ovim još nekim dodatnim stimulativnim merama da imamo 4.0. Biće teško, mi od toga ne odustajemo, to je ovaj cilj koji smo mi zacrtali. Što se tiče leta za New York, mi smo od jutros u kontaktu sa ambasadom Sjedinjenih Američkih Država. Tražimo mi sada pojašnjenje njihove mere, dakle ova mera je jasno samo iz Schengen zone i Evropske unije, ne odnosi se u tom smislu na Republiku Srbiju, ali se odnosi da i građani Republike Srbije koji su protekli 14 dana bili u Evropskoj uniji, odnosno u Schengen zoni, ne mogu da uđu u Sjedinjene Američke Države. Verujem da će ta mera biti dodatno pooštrena ili pojašnjena u narednim danima, tako da ćemo videti. Nećemo za sada suspendovati let, ali je velika verovatnoća da ćemo morati, ali čekamo dodatno pojašnjenje iz ambasade Sjedinjenih Američkih Država. Imaće gubitaka, sigurno će imati gubitaka, kao što u ovom trenutku imaju sve avio kompanije, dakle imaće gubitaka, a gledat ćemo kako će Air Srbija poslovati u narednih nekoliko nedelja i šta ćemo mi raditi u tom smislu, ali sve avio kompanije imaju gubitke, verujem da će imati Air Srbija. Ko to može da bude? U ovom trenutku nema zaista nikakve potrebe, i to je ono što je rekao i ministar financija. Ja zaista još jednom, ja nekako želim da se osvrnem na sve ono što je Aleksandar Vučić kao predsednik vlade radio do 2014. godine. Srbija se spremala za krizna vremena. Zbog toga je bilo važno i finansijska disciplina, i to da nemamo deficit u budžetu, i to da smanjujemo javni dug, i to da smo u nekoj apsolutno sigurnosna zona ispod 45% javnog duga u odnosu na BDP, mi smo danas na nekih 48%. Dakle, bezbedni smo, sigurni smo, spremni smo, zaista u tom smislu ekonomski ono što država može da uradi, sve je urađeno, i to je rezultat onih mera koje su sprovođenje 2014. i 2015. godine. Izuzetno važno. I velika zahvalnost, dakle, vladi pre mene na ozbiljnom pristupanju ovim stvarima, tako da Srbija više nikada ne bude uhvaćena, nespremna na bilo kakvu svetsku krizu. Dakle, to je dobra stvar, mi imamo sopstvena sredstva i to smo pokazali. Dakle, u ovom trenutku, ne dovodeći u pitanje našu fiskalnu stabilnost, mi možemo da reagujemo sa 24 milijarde dinara dodatnog ubacivanja u sektor građevine, infrastrukture, u radove, dodatnu potrošnju koja će stvoriti dodatni ekonomski rezultat i u dodatnu podršku svim penzionerima u Republici Srbiji, tako da oni osjećaju dodatnu stabilnost. I to je ono na što nam je predsednik juče posebno skrenuo pažnju, dakle, zaista nema potrebe. Ali moram da kažem da se, recimo, jutros Svetska banka
javila, poslali su pismo vladi da će imati na raspolaganju dodatnih 20 miliona dolara za bilo kakve hitne mere ili potrebe da mi imamo za otklanjanje posledica koronavirusa. Dakle, u ovom trenutku već imamo ponudu Svetske banke. Naši partneri iz Narodne republike Kine su se takođe jutros javili ako je potrebno sada nama dodatnih maski i još neke dodatne zaštitne opreme, dodatnih testova, da će nam poslati, ukoliko bude bilo potrebe, još uvijek smo u kontaktu sa njima, ali zaista svi su onako, to je ono što imamo konkretno od ponuda koje su nam već stigle. Što se tiče broja respiratora, to je zaista u ovom trenutku, dakle, praktično se tretira kao državna tajna i u svim zemljama. Dakle, ja vam kažem da ima dovoljno. To što ćemo nabavljati još će biti za svaku sigurnost i za svaku eventualnost, zato što želimo da budemo zaista ne 100% sigurni, nego 200% sigurni. Dakle, Srbija ima dovoljno respiratora. Ja ne mogu, i videli ste juče i da je predsednik Vučić pitao ljudi iz zdravstva da li mogu da kažem broj, oni su rekli striktno da ne možemo da govorimo o brojevima, da ne možemo javno govorimo o brojevima i to je to. Ja molim sve građane Republike Srbije da veruju i svom zdravstvu, i vladi, predsedniku i državnim organima, i ono što mi želimo je zaista da budemo 200% sigurni, zbog toga ćemo nabavljati još, ne zato što ih nema. Dakle, ima ih dovoljno. Što se tiče dodatnih mera za privredu, kao što sam je rekla na početku, mi ćemo donositi mere u onom trenutku kada su potrebne. Razmatrat ćemo sve mere koje mogu da pomognu našoj privredi da se ovo prebrodi. U ovom trenutku zaista naša privreda se dobro drži, da kucnemo drvo. Hvala im na tome, dobre su to vesti. Posebno mi je drago što zaista infrastruktura, ne da nemamo nikakvih problema, nego evo juče su krenuli još dodatni radovi na Moravskom koridoru, je Behtel krenuo u radove. Ja sam dobila slike sa terena, dakle, odlične stvari i to je važno zaista i da se pokaže da Srbija funkcioniše manje ili više, u najvećoj meri, normalno. Sve ovo ostalo, spremna sam, kao što kažem, da razgovaram sa našim privrednicima dan, noć, da vidimo šta je potrebno od dodatnih mera, ukoliko i kada su potrebne. Za sada su ove tri najvažnije mere, ponovujući ih, dosta stvari smo govorili na ovoj preskonferenciji. Tri u ovom trenutku apsolutno najvažnije mere, dakle smanjenje referentne kamatne stope, Narodna banka Srbije, hvala im na promptnom reagovanju i znam, pričali smo juče sa guvernerom, gospođom Tabaković, da su spremni i da prate za dodatne mere ukoliko bude bilo potrebe. Druga velika mera, 24 milijarde dinara za dodatne kapitalne investicije, infrastrukturne projekte, ubrzanje implementacije plana Srbija 2025 i dodatni podsticaj našem ekonomskom rastu. I treća mera, na izričitu molbu Aleksandra Vučića, predsednika Republike, da nađemo način da dodatno pomognemo, da dodatno ulijemo sigurnost našim penzionerima. U narednih mesec dana ćemo obezbediti sredstva iz budžeta da svi penzioneri dobiju jednokratnu finansijsku podršku od najmanje 4.000 dinara. To su tri najvažnije mere u ovom trenutku, a naravno u svakom trenutku nastavljamo razgovore sa privredom. Hvala, ja mislim da je to i još jedna, zaista još jedna stvar. Velika, velika zahvalnost. Velika zahvalnost mene kao predsednice vlade i celog tima u vladi Republike Srbije. Najvećem broju naših građana, zato što se ponašaju zaista odgovorno, zato što su solidarni, zato što nema panike, zato što prate informacije i zato što nismo imali situaciju kao što su imali neke zemlje u Evropskoj uniji ili u Evropi, gde ste imali paniku, paničnu kupovinu, stvaranje zaliha i onda sve to ide u spirali i dovodi do jedne situacije u kojoj je izuzetno teško bilo kojoj vladi da se nosi. Mi to nemamo u Republici Srbiji. Žao mi je što ima još uvek građana koji zaista kupuju prekomerne količine, posebno sredstva za zaštitu, zaštitnih maski, dezinfikacionih sredstava. Nemojte to da radite, važna je i odgovornost
i solidarnost u ovom trenutku i velika zahvalnost našoj privredi zato što su spremno dočekali ovo. Mi ćemo biti tu da im dodatno pomognemo, ali građani, privreda u saradnji sa svima nama su zaslužni za to što mi u ovom trenutku zaista imamo stabilnu situaciju u Republici Srbiji. Hvala vam mnogo. Hvala svima. Ovim je konferencija završena.